Gledate jutarnji program. Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Ja sam Bojana Marković i družit ćemo se do 11 sati. Ponedeljak je, počinje nova radna nedelja, a mnogo je toga što je obeležilo vikend za nama. Da krenemo redom. Titula u Rimu. Posle duže vremena u rukama našeg, a najboljeg tenisera na svetu, Novaka Đokovića, novi je trofej. Nole, šesti put imperator Rima. Uz to se našao u društvu. Dobro jutro još jednom. Idemo u novi dan. Prebacili smo polovinu maja, a u ovaj ponedeljak nas uvode Sanja Belović i Biljana Popović. Dobro jutro mojim dragim koleginicama. Sanja, kako je ovoga jutra u glavnom gradu? Ima li tragova vikend dešavanja? Dobro jutro, Bojana, tebi i našim gledalcima. Hvala, Sanja, na ovom prvom izveštaju iz Beograda. Družimo se mi sve do 11 sati. Sada idemo do Prokuplja. Biljana, dobro jutro. Kako je ovog jutra u tvom kraju i šta obeležava ponedeljak? Dobro jutro iz Prokuplja. Vidimo se i tada. Hvala na ovom javljanju. Čuli smo koleginice Biljanu Popović i Sanju Belović. Bili su to izveštaji iz Prokuplja iz Beograda. I da čujemo kako nas vreme očekuje. Jovana Arsić je ovoga jutra sa nama. Jovana, dobro jutro. Dobro jutro. Hoće li se nastaviti ovaj niz temperature i preko 30 stepeni na početku ove nedelje? Hoće do sutra. Dakle, i danas, mada i sutra očekujemo do 31 stepeni, ali ovako sunčano i toplo vreme bez jednog oblaka na vidiku zadržat će se danas. Slušamo detalje, izvoli. Hvala. Trenutno je u našoj zaista lep, sunčan i letnji. Divno kada ovako počne radna nedelja. Družimo se mi i kasnije, Jovana, hvala ti. Tako je, vidimo se. A u narednih 5 sati druženja u jutarnjem programu o sledećim temama. U studiju jutarnjeg programa pre pregleda najvažnijih vesti i nekoliko servisnih informacija. I tačno je 6:30, vreme za najnovije vesti. Da čujemo kako nas vreme očekuje. Jovana ponovo sa nama. Jovana, temperatura u glavnom gradu i dalje 15 stepeni. Hoće li se udvostručiti danas? Hoće li biti i preko 30? Hoće. U Beogradu će danas biti oko 30 stepeni. Očekujemo to u najtoplijem delu dana. Hvala. Trenutno svi će... Da. Hvala, Jovana. Držimo se i dalje. Vidimo se. Udruživanje malih poljoprivrednika u zadruge je samo jedan od načina kako zadržati mlade u seoskim sredinama. I podstiče i dobro dođu. Više u priči Sime Budimira. Uz podršku misije OEBS-a u Srbiji krajem 2020. godine je urađeno istraživanje o percepciji građana o zaštiti podataka o ličnosti. Ključni nalazi tog istraživanja su da građani nisu u dovoljnoj meri upoznati sa pravom na zaštitu podataka o ličnosti, da ne znaju kome mogu da se obrate ukoliko smatraju da su njihovi podaci ugroženi, ali niko može u kojim situacijama da obrađuje njihove podatke. Takođe, slabo poznaju šta je uloga poverenika kao institucije nadležne za zaštitu podataka o ličnosti. Danas počinje kampanja promovisanja prava na zaštitu podataka o ličnosti i rade institucije poverenika pod nazivom Neka ostane lično. O tome ovoga jutra razgovaram sa Milanom Marinovićem, poverenikom za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti. Dobro, danas počinje kampanja Neka ostane lično. O čemu se konkretno radi i na koji način će građani moći pre svega više da se informišu? Kancelarija poverenika je i dalje samo u Beogradu i na taj način ne može baš da bude tako lako dostupna svima. U okviru ove kampanje koja počinje danas, hoćete li možda posetiti neke gradove i na taj način? I s obzirom na to da ste vi član radne grupe za izradu nove strategije zaštite podataka o ličnosti za period od 2022. do 2030. godine, da čujemo nešto više o tome. Šta biste vi voljeli da se u toj oblasti promeni, da se unapredi? Ono što je stambenim zgradama i slično. Zatim, svedoci smo ubrzane digitalizacije svugde. Neki već postojeći predmet koji svi đaci pohađaju. To bi bilo odlično, ali kažem, i da, kako biste približili građanima, jel da, čitavu ovu oblast, uradili. Hvala najlepše na ovom razgovoru i hajde, možemo još jednom za kraj u vezi sa današnjom kampanjom. Koliko sati počinje i na koji način? I neka ostane lično. I neka ostane lično, tako je. A mi ćemo se potruditi da pomognemo. Ostanite i dalje uz jutarnji program. Vraćamo se za nekoliko minuta.